Jo, ali znaš da mi ljudi prozivaju da ja kao uvek namerno lažem kao da mi je, joj... Ovo su... puževi. Pa gde da probamo? Pa si ti je probala pužev neko? Pa, i ja. Uf, veri. Nisam ih ni stavio još u usta, a muka mi. Uf. Čekaj da vidim. Ali jebote što mi je krivo što tako ispadam ko, a volim da jedem, što se i vidi. A šta je ovako, jao. A probaj pa šta bude biće. Jao, malo ću ovako. Šta ima da mi? Sad.